Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo proporcije. Prvi zadatak, od 100 kg brašna ispeče se 4000 komada kifli od 30 grama. Koliko će se kifli od 50 grama dobiti od 650 kg brašna? Dakle, zapisujemo sve ove podatke. Imamo 100 kg brašna, stavit ću ovako, 400 komada kifli, odnosno 4000 komada kifli od 30 grama. Koliko će se kifli od 50 grama, dakle stavljamo ispod tamo gde smo gore stavili 30 grama, dobiti od 650, dakle ispod gde smo stavili za brašno, stavljamo 650 kg brašna, a pitanje je koliko će se kifli dobiti, pa imamo x kifli. E sada postavimo strelice. Strelice uvek idu od x-a, pa ćemo staviti ovako naviše. I sad ovo upoređujemo, dakle postupno sve u odnosu na x. Prvo razmišljamo, dakle gledamo kifli, gledamo brašno. Ukoliko povećamo brašno, onda ćemo naravno logično dobiti više kifli. Dakle, više brašna, logično je da bude i više kifli. Što znači da će ovde ići strelica isto kao i kod x-a, odnosno to je direktna proporcionalnost. Sad, u odnosu na gramažu kiflica, dakle, komadi i gramaža kiflica, pošto sve upoređujemo u odnosu na x. Ukoliko smanjimo gramažu kiflica, logično je da od tog istog materijala mi dobijemo više kiflica. A ukoliko povećamo, dakle, veličinu kiflica, onda bi trebalo da ih je manje. Dakle, više manje, manje više, ovde ide obrnuta proporcija, pa strelicu stavljamo u suprotnom smeru. I sad kad smo postavili strelice, samo pratimo, dakle, od dna ka vrhu. Prvo ću od x-a da krenem, x prema 4000 je jednako 650 prema 100 je jednako 30 prema 50. I sad množimo unutrašnji sa unutrašnjim, spoljašnji sa spoljašnjim, dakle imamo x puta, spoljašnji će biti dakle 100 i 50 puta 100 puta 50 je jednako 4000 puta 650 puta 30. Ovde je možda najbolje da napišemo ovo kao razlomak, dakle 650 puta 30, pa sve to kroz 100 puta 50 i tako ćemo odmah skraćivati da ne bismo množili pa onda kasnije delili. Dakle, dve nule ovde imam, dve nule ću gore skratiti, ovde imam jednu nulu, to takođe mogu da skratim, gore mi je ostalo 5, 5 i 30 kad skratim, gore će ostati 6. Pa će x biti jednako, dakle imamo 4 puta 650, dakle 0, 4 puta 5, 22, pamtim, dakle 2600 puta 6, sledi da je x jednako 0, 0, 6 puta 6, 36, 3, pamtim, 2 puta 6, 12 i 3, 15. Dakle, 15600 kifli će se dobiti. Dakle, na ovaj drugi način. Idemo na drugi zadatak. Šest prodavaca obave inventarisanje jedne prodavnice za 4 dana, radeći dnevno 10 časova. Koliko prodavaca treba da bi inventarisali istu prodavnicu za 5 dana ako rade 12 časova dnevno? Dakle, šest prodavaca 4 dana, 10 časova dnevno. Koliko prodavaca, stavljamo x prodavaca, dakle ista ta prodavnica, 5 dana, 12 časova dnevno. Dakle, prva strelica koju stavljamo je uvek od x-a pa naviše i sad upoređujemo u odnosu na ostale. Ajmo da vidimo. Ukoliko povećamo broj radnika, onda bi trebalo oni brže to da završe, odnosno
trebalo bi nam manje dana. Što znači više radnika, manje dana, znači da ovdje ide obrnuto, pa ova strelica ide u suprotnom smeru. Što se tiče sati, isto upoređujemo radnike i sate. Ukoliko rade duže, dakle dnevno duže časova, onda bi trebalo dakle, da se smanji, pa je to više manje, manje više, također obrnuto, dakle stavljamo strelicu na niže. Pratimo strelice, dakle x prema 6 bit će jednako od na ka vrhu, 4 prema 5 bit će jednako 10 prema 12. I sad imamo x puta 5 puta 12 je jednako 6 puta 4 puta 10. X će biti jednako 6 puta 4 puta 10 kroz 5 puta 12. 5 i 10 se skrati, gore ostane 2. 6 i 12 se skrati, gore 1, dole 2, 2 i 2 se skrati i meni je ostalo ovdje samo četvorka, što znači 4. Treći zadatak, jedan posao su započela 33 radnika i po planu bi ga završila za 80 dana. Međutim, posle 16 radnih dana, 9 radnika je napustila posao. Za koliko dana je posao završen? Dobro, ovdje imamo dakle, malo drugačiju situaciju nego kod prethodnih zadataka. Dakle, posle 16 radnih dana mi ćemo oduzeti ovdje minus 16 radnih dana jer jednostavno taj posao je već završen. Tih 16 dana se već radilo. Nas zanima ono što je ostalo jer dakle, zanima nas taj posao koji je ostao za koliko će biti završen. Dakle, posle tih 16 radnih dana 9 radnika je napustila posao. Dakle, imat ćemo 33 minus 9, a ovdje ćemo imati znak pitanja za koliko dana će oni to sad završiti i kada dakle, ova 9 radnika napuste posao. Dakle, ovdje smo oduzeli 16 dana, zato što nas uopšte ne zanima taj urađen posao, nego nas zanima ovo što tek treba da se uradi. I sad postavite proporciju ili možete ovo lepše da napišete, dakle 33 radnika, dole će biti 33 minus 9 je 24 radnika, ovdje imamo 80 minus 16, to je 64 dana i imamo x dana. Od x-a ka naviše ide strelica i sad razmišljate, ukoliko imate više radnika pa trebalo bi brže da rade, jel tako? Ukoliko ih je više, onda i posao ide brže, pa je ovo više manje, manje više, odnosno obrnuta proporcija. Imamo x prema 64, pratite strelice od na ka vrhu, jednako 33 prema 24. X puta 24 je jednako 64 puta 33. X će biti jednako, ovako ćemo staviti da bi mogli da skraćujemo. 24 mogu sa 3, gore će ostati 11, dole će ostati 8. 8 i 64, 1 gore ostane 8. X će biti 88. Pošto je pitanje za koliko dana je posao završen, mi ćemo dakle na ovih 88 da dodamo onih 16 dana koji su već urađena. 8 i 6 je 14, 9 i dakle ovo je 104 dana. Dakle 104 dana je naš konačni odgovor. Dakle prvo smo imali 16 dana sa 33 radnika, a sa 24 radnika će raditi 88 dana, što znači ukupno 104 dana. Idemo na četvrti zadatak, koji kaže, jedna pumpa izlači za 6 minuta, moramo da napišemo, 15 hektolitara vode iz dubine od 180 metara. Za koje vrijeme ta ista pumpa može da izvuče 20 hektolitara vode iz dubine od 120 metara. Dakle, ovdje stavljamo x. Strelica od x-a ka naviše uvek i sada razmišljamo o ovoj proporciji. Dakle, imamo, ovaj, stavit ću ovako da znam da je vreme. Ukoliko imam više vremena, pa trebalo bi za više vremena i više vode da se izvuče, tako da ću ovdje staviti da je direktna.
E sad, ukoliko imamo više, znači veću dubinu, onda bi trebalo i vreme da bude duže, jer dakle, duže su cevi, dakle, duže se izvlači. Pa ću i ovo staviti da je direktna. Meni je ovde sve direktna. Dakle, x prema 6 je jednako 20 prema 15 je jednako 120 prema 180. X puta 15, dakle, spoljašnji. Dakle, ovo je spoljašnji kod x-a, a ova dva se računaju kao spoljašnja. Takođe, 6 puta 20 puta 120, pa će x biti jednako 6 puta 20 puta 120 kroz 15 puta 180. Ajmo da vidimo 15 i 20, ko sa 5 skratim, gore 4, dole 3, mogu 3 i 6, ovde 1, gore 2, mogu ove nule da precrtam. Ako skratim 18 i 2, ovde će ostati 9, gore 1 i mogu da skratim 12 i 9 sa 3, gore će ostati 4, dole će ostati 3. Ja sam dobila 16 trećina, što je 5 celih, dole ostaje trojka, 5 puta 3, 5 celih i 1 trećina. Dakle, ovde imamo u stvari 5 minuta, pošto su gore minuti, i sad ova jedna trećina od jednog minuta, to je, pošto jedan minut ima 60 sekundi, dakle to će biti 20 sekundi i ovo je rešenje ovog zadatka. Idemo na peti. Po planu, 30 radnika, ajmo to da napišemo, treba da završe posao za 42 dana ako rade 8 časova dnevno. Posao započnu svi radnici i rade 12 dana. Tada 6 radnika napuste posao, a radno vreme se poveća za 2 časa. Posle koliko dana je završen ostatak posla? E sad, ovo je dakle glavni plan. Ali taj plan ima promene. Dakle, započnu svi radnici i rade 12 dana. Dakle, 12 dana je urađeno. Tako da ću ja 42 minus 12 dana. Oni su ovoliko radili. Dakle, 30 radnika bi za, ako radi 8 časova, to završila za 42 minus 12, odnosno to je 30 dana. Dakle, taj posao koji je ostao nakon 12 dana je 30 dana i dakle, to bi radila 30 radnika po 8 časova. Ali pošto je došlo do promene, dakle, 6 radnika je napustilo posao, ovdje imamo 30 minus 6, to je 24 radnika, dakle, radit će x dana, dakle, ne znamo koliko, satnica se poveća za 2 časa, dakle, neće raditi 8, ali će raditi 10 sati. I sad nam ostaje samo da postavimo proporciju. Možemo i ovo lepše da zapišemo, dakle 30 radnika bi radila još 30 dana po 8 sati, a 24 radnika će raditi po 10 sati, ne znamo, dakle moramo da nađemo koliko dana. Kod x stavljamo strelicu i upoređujemo. Ukoliko imamo više radnika, dakle, s obzirom da imamo dane, dakle, trebalo bi da rade manji broj dana, što znači da će ovde ići obrnuto. Jer logično, ukoliko više radnika rade, posao bi trebalo brže da se uradi. Sada upoređujemo dane i sate. Ukoliko mi to radno vreme povećamo, dakle, trebalo bi da se smanji broj dana koliko će se raditi. Tako da i ovde ide obrnuto. Dakle, čista neka logika. Pratimo strelice, x prema 30 je jednako 30 prema 24 je jednako 8 prema 10. X puta 24 puta 10 je jednako 30 puta 30 puta 8. X će biti jednako 30 puta 30 puta 8 kroz 24 puta 10, skratimo 2 nule, 24 8, dole ostaje 3, skratimo 3 30,
gore ostane 10, sledi da je x jednako, dakle šta mi je ostalo? Dakle, ovdje je ostala trojka, za malo da se zeznem, nisam zapisala. Dakle, 10 puta 3, to je 30 dana. I evo, rešili smo i ovaj zadatak. To je sve za ovaj video. Pozdrav!